Słuchaj, to. Czepka mu serce. Serce tej załopa. Cierku i żenu imasz. Jak i na żenu mi, cierku mi. Ruki na samy daje. Hej, mi woli mu serce. Koj prawie do dziewojku nie gawarze wojka. Udali se tu lubenicu jebala te lubenice. Isto si majka pokojna. Onu robotu na majku mi dovoj zadeš. Ja ti kažem da. Ne vidiš be koliki si debil. Za debila si se udala. Zato što ne sam birala. Pa ne si ni mogla da biraš, mori guško jedna. I da sam mogla da biram, ti si bija jedina solucija kao ne ženiti. Evo. Zato što sam bija gasa, mori. Gasa. Ja sam biraja. Lele, ne jedi govna, nego jedi tu lubenicu, tam i čuti. To je to. To je tebi istina, kad se pogodi odmah jedem govna, odmah sam pijan dura, vidi? A nego što si nego pijan dura? Za tebe sam Švajcenegger. To je da pamtiš. Švajcenegger, ja te isti vika, ne isti majka. I ona je mislila da je lepa Lukić. Duga! Tri! Duga, tri! Likćo, ne pljuj to je, ajde se dobrišiš se to što ti pljunaja. Možda s tebe čovjek treba pato da obriše, majke ti ga nabijem ja. Možda biraš što će mi obrišeš. Oj, joj.